Ekipa, i dobrodošli u novi video. Drugi deo u šumi sledi sutra, znači očekujte ga. Verovatno će se pojaviti i veštica. Samo da vam kažem da sam ja bila Maja, a Vokman je bio moj tata. Mislim, naravno ste znali, mislim, pretpostavljam da ste znali. Ali da, stvarno, da vam kažem to, a još usput da vam kažem, očekujte sutra drugi deo i šta će se desiti s vešticom. To vam neću reći, samo da vam kažem da ga očekujte. A dok to, hoće vam pokažem ovo preslatko srce lince. I da, ali hoću sad još nešto vam pokažem. Hello! I da, i to je još jedan ako želite, nije deo, mislim da još nešto što sam htjela da vam pokažem. I mislim, pošto hoću još nešto vam, gde sam? Evo, kad ga nađem, ono kad ću vam pokažem. Pošto stvarno trenutno ne znam gde je. Ne znam gde je. Okej, kipa, Ajde, si ispod, dole, pokaži šo. ispod, jas. Ajde, Ne, da mislim da ću morati malo da pa rešim pa ćemo. Ćao, čao! Idemo! I ekipa, imam jednu kopicu. I da vam pokazam sve moje slike. Prvo, Dunja, to sam sve ja. I imam ovu sličicu. Evo sam, kako sam bila mala. I ovo, sličicu. I ekipa, onda ja sad ispratim Ake i Teodoru dole. I onda ću ja se vratim. Ćao, vidimo se! I ćao ekipa, ja sam se vratila i jako se radujem, jednostavno sutra jedan mali očekuje toliko, mislim stvarno toliko očekuje da se pojavi u šumi to sa vešticom. Već sam rekao da je sa vešticom, ne može. Ali neću vam više ništa otkriti, samo za Bokman, Amalja, veštica, drugi deo. Neću vam ništa otkriti, mislim da neću vam tačno ništa otkriti. Vidite. Ako se pitate zašto se ne čuje, to je zašto je ovo gumica za brisanje. Sličica. Ekipa, i neću više da odužavam ovaj video. Ako vam se video, lajkujte ga, komentarišite, kliknite zvonce za notifikacije i mi se vidimo na komentarišću videa. Ćao ekipa!